veliki pecač. Ljuto pita, što sada? I opet Sad nisam ja pravi sportaš, joj sad sam smoga potrošač. I nema ribu nego kobasu, joj je njemu Slabunjavi, baš svi ste vi iz grada, gledajte me sad i dobro čujte ovo. Poslušajte, Ono što vama, poslušajte. ono što vama sada pjeva veliki ribič vaš. Ho, ho, ho!